Već 75 godina u Kraljevu postoji podružnica Srpskog lekarskog društva koje u Srbiji inače slavi 150 godina postojanja. Ovo je veliki jubilej obeleženje u Kraljevačkoj bolnici pod nazivom Drugi Kraljevačko-studenički dan, a na jednom mestu okupila su se eminentne imena srpskog zdravstva. Sa željom da se uvek sete onih lekara koji su pre njih dali doprinos, ali i onih koji će doći kasnije da neguju ljubav prema medicini, profesiji, prema čoveku uopšte i da ne zaborave one koji su ostavili veliki trag pre njih, istakla je s ponosom predsednica Srpskog lekarskog društva Kraljevo. Uvek je u suštini ipak potreban jedan entuzijazam i jedna zaista velika posvećenost svemu tome što to zahteva, a najveća naša uloga je u stvari kontinuirana edukacija vezana za sve neke novine u medicini. Mi imamo zaista velika imena i jako poznati i dobre lekare u našoj istoriji pre nas. Nažalost, o tome često i ne znamo zauzeti svakodnevicom i nekim drugim stvarima, pa onda kad malo pročačkate tu istoriju medicine, vi onda vidite da te ljude niste poznavali ili ste možda znali, ali niste znali da su to lekari Kraljeva. Prema tome, ja ne sumnjam da će uvek biti onih koji će uvek iz duše voleti medicinu i svoj posao i da će oni uvek voditi sve to, mada se najiskrenije nadam samo da to bude sa više entuzijazma i vere u to da lekari kao, ajte da kažem, kao neki deo našeg društva mogu mnogo više da uradi za sebe i za druge. Gosti ovogodišnjeg simpozijuma bila su velike imena srpske medicine koji su održani stručne predavanje iz svoje oblasti. Među njima u Kraljevu je bila i profesor dr. Danica Grujičić. Prethodne dve godine bile su teške za sve, a pogotovo za zdravstvene radnike, koji su pre svega poneli veliki teret na svojim plećima. U narednom periodu, ona ističe, treba staviti akcenat na sređivanje domova zdravlja, izgradnju novih bolnica, reformu zdravstva. Utisak je ostavila i poruka mladim lekarima. Mladi lekari, ostanite u svojoj zemlji, borite se radom, trudom i znanjem. Nemojte gledati da li je neko prošao pored vas sa vezom ili ne, morate imati svoj put i taj put neka bude znanje, neka bude puno, puno rada, ne možete omanuti. I borite se za svoje stavove. Stavove formirajte na osnovu argumenata, ali se borite za svoje stavove. Nemojte da vas ubeđuju da je belo crno, a crno belo, kad to nije tako. Ponosna što može govoriti pred svojim Kraljevčanima na simpozijumu u rodnom gradu bila je profesor dr. Ivana Milošević, koja nas je podsjetila na šta treba biti stavljen akcenat kada je hepatitis u pitanju. Napokon možemo da lečimo sve naše bolesnike, jer je poenta da mi postignemo ciljeve Svetske zdravstvene organizacije, da se hepatitis C stavi kao, praktično eliminiše kao javno zdravstveni problem do 2030. godine. Mi to nismo mogli sa dosadašnjim obuhvatom broja lečenih. Vodili smo tešku borbu, ja moram da kažem, godinama. Ja nebrojano sam različitih zahteva i molbi slala gde treba. Pre svega mislim na fond, podršku ministarstva smo imali, ali eto sada od juna ćemo moći da lečimo sve bolesnike. Nemojte da zaboravite da smo imali i period pandemije kada je manji broj bolesnika mogao da se leči. Mi nismo nikad prestali da lečimo na infektivnoj klinici u Beogradu bolesnike sa hepatitisom C čak i u pandemiji, ali to naravno nije bio obuhvat onakav kakav bi mi želeli. Kraljevo je iznedrilo brojne eminentne lekare, poznate i priznate ne samo na beogradskim klinikama gde rade, već i van naše zemlje. Oni i buduće generacije slede i slediće put osnivača pridružnice u Kraljevu, doktora Obrena Jovića i njegovih prvih saradnika. U godinama koje su usledile nakon osnivanja, podružnica je brojala sve više novih članova, a danas ih je oko 450. Taj broj u Srbiji je čak 25.000 u 82 sekcije i 43 podružnice.